Kako sam? Uvek onako kako napravim. Znači, u to sam uvek verovala. Da na kraju svih krajeva i kad se podvuku sve crte, zavisi sve od nas. A stvari su jednostavne. Za neki spoljašnji opstanak nam je potrebna toplota kao najosnovnija stvar da bi telo funkcionisalo. Za unutrašnje neko preživljavanje neophodno je toplina. Jedno i drugo možemo dobiti od nekog spoljnog izvora ili možemo da napravimo to sami. Znači, isto kao što založim vatru ili platim račun za struju, za TA5, isto tako mogu da određenu količinu topline obezbedim i svoje duši. I to ne sme da se zaboravim.